prisustvu čelnih ljudi lokalne samuprave, sinoć je građanima Pirota svečano predat na korišćenje novi parking kod Kalea sa prvim punjačem za automobile na električni pogon u gradu. Mislim da smo dobili najlepši parking u gradu sa preko 40 mesta. Sve više je potreban parking u gradu, ali sve veći je broj turista koji posećuju i Pirot i Tvrđavu. A ono što je velika novina u ovom parkingu jeste prostor za punjenje električnih automobila. Kao što možemo da vidimo, upravo jedan električni automobil se puni. Ovih dana smo mogli da vidimo i mnogobrojne strane registracije koje koriste ovaj električni punjač i verovatno ćemo u nekom narednom periodu tražiti još jednu lokaciju, minimum još jednu, da takav električni punjač instaliramo. Dakle, želimo da na mapi Srbije ljudi znaju da kada krenu ka Pirotu ili prema Bugarskoj ili iz Bugarske prema Pirotu i ostatku Srbije, da mogu ovde da naprave pauzu, da posete lepo urađenu tvrđavu, da odmore u parku, da napune svoj električni automobil, ali kažem, to je jedna novina. Osnovna stvar je da ovde na ulasku u grad imate lepo urađen parking, prostor sa preko 40 mesta koji od danas, od večeras dajemo na upravljanje javnom preduzeću Komunalac. Radovi na ovom projektu počeli su prošle godine, posao je završen u predviđenom roku. Vrednost je negdje 15,7 miliona dinara. Izvođači su konzorcijom pirotskih firmi Soči i Elport, a od radova, naravno, najpre su odrađeni svi zemljani radovi, kao što je trebalo po projektu. Urađen je novi tampon u debljini od 30 cm, ivičnjaci, behaton, kišna kanalizacija, javna rasveta, kao što vidite, funkcioniše. Negde oko 1400 kvadrata je pod behatonom, ovde je, dakle, po uslovima zavoda moralo behaton da se stavi neasfalt na parking mestima, negde oko 300 kvadrata je pod zelenijom, to je Komunalac uredio i, kažem, radovi su finiširani u roku i na svu sreću, evo, imamo zadovoljstvo da otvorimo ovaj parking. Punjače snage 2 puta 20 kW istovremeno mogu da se pune dva automobila na električni pogon. Uskoro se planira instaliranje još jednog ovakvog punjača u Pirotu. Parkingom kod Kalea upravljaće javno preduzeće Komunalac.